naš dragi kolega Ivan Ivanov je spreman. Ivane, gde se nalaziš i šta radiš ovoga jutra? Dobro jutro, Ivane. Dobro jutro, Katarina, dobro jutro, Nemanja, dobro jutro, gostima, dobro jutro, Srbijo, dobro jutro, dragi gledalci. Evo, nalazi se na Novom Beogradu, ovde na kružnom toku. Bulevar Mihajla Pupina je u pitanju. Dakle, kod opštine Novi Beograd, kao što vidite, što se tiče saobraćaja za ovo doba dana i za ovo doba jutra, vrlo skromno, sasvim normalno, s obzirom da je nedelja u pitanju, narod se odmara, nedelja jeste za odmor i za jedan debeli, težak nerad. Što se tiče vremenskih prilika, trenutno je 3 stepena, subjektivni osjećaj 1 stepen, duva vetar sa juga i jugoistoka nekih 10-15 km na sat, veoma velika vlažnost, 95%, očekuje se kiša, kažu čak i grmljavina u toku popodneva, maksimalna temperatura do 10 stepeni, jutarnja negdje oko 0 do 3 stepena, ali što se tiče trenutne situacije, kao što možete da vidite, mene ovako, još uvijek je sunce nisko pa mi tuče u oči, jedva da vas vidim nekako ovoga jutra. Naravno, trenutno je potpuno vedro i sunčano, odakle će se pojaviti oblaci i pasti kiša, a kažu čak i grmljavina, ja tačno ne znam da vam kažem, jer kad pogledam odavde, ni oblačka, bukvalno potpuno plavo i sunčano, lepo, fino nebo, vedro. Šta će se desiti u toku dana, ne znam, eto, navući će se od nekud oblaci, s obzirom na duva sa jugoistoka, možda nam i odavde stignu oblaci. Toliko za ovo uključenje, a vi uživajte u ostatku jutarnjeg programa i ovog divnog dana i nemojte sedeti kod kuće. Iskoristite ovo lepo vreme, izađite, upijte malo D vitamina i sunčevih zraka. Eto, toliko za ovo uključenje, mi se vraćamo naravno u studio. Nemanja, Katarina. Hvala mnogo, dragi kolega. Uzimat ćemo vitamine, naravno. Hvala puno, hvala puno. A naši gosti su raspričani u studiju, nisu ni sačekali da ih najavimo.